Dobroveče, dobrodošli na konferenciju za medije nakon utakmice između Napretka JKP iz Aleksinca i Novosadske Vojvodine. U ovom izuzetno efikasnom okršaju slavila je domaća ekipa rezultatom 112-94. Sa nama su večeras akteri iz tabora Napretka, prvotimac Lazar Stanković i šef stručnog štaba Nebojša Raičević. Krenut ćemo od Lazara. Lazare, pre svega čestitke na jako dobroj partiji. Hvala, i kako ste vidio ovaj meč? Pa jako teška utakmica početka, mislim da smo tri četvrtine bio skoro egal. Jako talentovana ekipa, mlada i talentovana ekipa Vojvodine. U drugom poluvremenu smo počeli da igramo odbranu timsku, dali smo sve od sebe, ostavili srce na terenu i mislim da je to presudilo. Pa, o utiscima o večerašnjem meču pričamo i sa igračem Vojvodine, kapitenom tima iz Novog Sada, Aleksom Zarićem. Aleksa, tvoje viđenje ove utakmice? Dobro večer svima. Pa, mislim da smo odigrali možda i najbolju utakmicu od početka prvenstva, da smo 30 minuta bili ravnopravan protivnik. Mislim da je ključ utakmice bio protivnik ofanzivan skok. Bili su mnogo dominantniji od nas u tom segmentu. I na kraju su zasluženo pobedili. Mi se okrećemo narednom protivniku i Napretku želim sve najbolje dalje nastavku takmiče. A sada će nam svoje viđenje utakmicu u Aleksincu reći i šef stručnog štaba ekipe iz Novog Sada, gospodin Filip Socek. Gospodin Socek, vaše viđenje ove utakmice. Dobro večer svima. Čestitam Aleksincu na zasluženoj pobedi i čestitam mojim igračima na odličnoj utakmici. Polako, mi smo mlada ekipa, gospodin Miroslav Niković i ja smo stigli pre tri dana faktički. Zajedno i po trening, nije se ni moglo više, momci izgarali, dali sve od sebe, što je rekao i Zarić, 30 minuta smo bili u egalu utakmici. Ovo, po meni, ja mislim da ovo najteže gostovanje u KLS-u. Mislim, ovde je OKK 22 razlike bilo, tako ako se ne varam. Tako da, mi ćemo... Verujte mi, svakog treninga i svake utakmice izgledati sve bolje i pobeđivat će ova ekipa, polako sam. Još jednom čestitam Napretku na zasluženoj pobedi i želim svu sreću u nastavku prvenstva. Hvala. Neko pitanje za gospodina Soceka? Izvolite. Da vas pitam samo, vaše igre se zasnivale na trojkama, lepo ste došli ste pre 2-3 dana. Da li je to bio i neki plan i opredelenje, pošto vam je ekipa mlada i da kažemo miska, nekako nema masa u reketu, i kad ste razgovarali sa upravom kluba i kada ste dolazili, da li ste i postavili pitanje, ova rodina, mislim da nisi u našem timu, a nekako je prazno u reketu, nema iskustva, igrača sa iskustvima, nema visokih centara, nema masa koja bi to držala, bilo koliko da date trojke. Bilo je pitanje samo vremena kada će se prelomiti utakmica bez odbrane, nevredni napad. To je sve jedno pitanje. Faktički ste i odgovorili odmah pitanje. Ja ne znam šta sada dodam. Šalim se, ne, razgovor nije to, pa nemamo mi santimetara da igramo nešto drugo. Voleo bi ja koja lopta duđe dole po tablu, ali kako kad je naš centar 191. Ali zašto je to tako? Pa kako drugačije? Za to mislite? Pa zato što ovo je tim tek u stvaranju. Tim tek u stvaranju. Bilo je jedno veoma, veoma turbulentno leto vezano za klub. Tako da sad je ovo ekipa u stvaranju i puno kasnimo. Ovo nije 5 do 12, ovo je 12.35. Puno kasnimo, ali grad je stao iza kluba. Gospodin Nikolić je došao u klub da pomogne i svojim iskustvom i svim ostalim. I na nama je da se borimo do kraja i da probamo da izborimo. Cilj nam je opstanak ove godine. Da se stabilizujemo pa da vidimo za dalje. Bitno je, jako bitno je da je grad stao iza kluba, to je najbitnije. I uz još dva pojačanja, ovo će biti sasvim drugačija ekipa. Polako, dugo je prvenstvo. Mi smo i one godine, podsjetit ću vas, ko ne zna, isto smo startovali 0-4 pa smo igrali Superligu na kraju. A utiske nakon druge prvenstvene pobede Napretka u Košarkaškoj ligi Srbije sumirat ćemo i sa trenerom Napretka Nebojšom Raičevićem. Gospodine Raičeviću, vaši utisci? Da vam kažem iskreno, prvo dobroveče svima i čestitke i ekipi Vojvodine na jednom lepom meču, rafalnom meču sa njihove strane i našom nekom dobrom i ofanzivnom igru u drugom poluvremenu.
čestitke Aleksinačkoj publici koja stvarno našu ekipu diže iz pepela. Ja im se ovog puta stvarno veoma zahvaljujem. Moji momci smo ove nedelje, mnogo smo slabije trenirali iskreno, imali smo velikih problema, Dimitrije nije mogao ni da igra od povrede u Novom Pazaru. Vojka Milinčić koji je dao celog sebe, evo videli ste na ovoj utakmici, trenirao je juče prvi trening zbog kolena. Imali smo tri igrača koja su imala stomačne probleme. Nikakvo opravdanje nismo hteli ni da pričamo pre utakmice, mi smo jednostavno se dogovorili da svi igrači koji budu spremni, oni koji su spremni da izađu na teren i da daju sve od sebe da dobiju utakmicu. To smo i uradili. Znali smo da će Vojvodina pre svega dolaskom trenera Nikolića u klub, to sigurno mnogo znači svima, da se energetski digne još više i još jače za ovu utakmicu, da će momci tu da gledaju da se dokažu što je više moguće. Znali smo njihovu ekipu, oni su doveli ovog Rusa igrača broj 10 i Radulovića, sigurno jednog od najiskusnijih playmakera u našoj ligi. Treba da im dođe još Simović, ko ga zna iz Niša, igrao je u Nišu i u Vršcu, i Malešević je izuzetan koš geter. To je još dva igrača. Vojvodina kaže, spremila se 12.35, mislim da im je sreća što prvenstvo nije počelo 25. Mislim da bi im bilo 4.15, da je bio kraj. Ovako, sigurno da će Vojvodina da se vrati. Naravno, ja želim da se i ona vrati u igru, da imamo dobro i respektivno prvenstvo. Na nama je da radimo dalje, sigurno sam da će ovi igrači da se oporave i da sledeće nedelje dobro treniramo. Šta je presudilo? Sigurno u ovom trenutku smo mi kvalitetni i iskusni tim. To je sigurno, ja sam rekao mojim igračima da će Vojvodina da gleda do kraja, da se bori i da moramo da čekamo nekih naših 5 minuta da privedemo utakmicu kraju. To smo i napravili jednom serijom. Vojvodina pokušala da se vrati, ponovo je bila serija posle time-outa i mislim da je ta utakmica praktično bila završena. Jači smo unutra, to je bio dogovor da igramo što više unutra, da ih opteretimo, oni stvarno imaju problem sa igračima na pozicijama 5 i 4. E sad Karalić je igrao stvarno dobro večeras, Dule Ognjenović sa 217 teško može da brani njihove igrače na poziciji spolja, zbog toga je manje igrao, tako da smo tu riskirali malo i igrali veći deo utakmice samo sa Karalićem na poziciji 5. Ja kažem, pre svega, mnogo mi je drago, druga naša pobjeda i mi se okrećemo dalje. Nadam se da će ovi pehovi koji su bili ove nedelje da stanu i da ćemo biti spremni za sledeću utakmicu koju igramo protiv Metalca u Valjevu i da ćemo biti kompletni za trening. Hvala. Pitanje? Evo, tri kola posle onog grča početnog, verovatno imate bolji uvid o i praktičnom stanju u ligi. Kako su sad procene odonete na vaše ekipe, prvo pitanje. Drugo pitanje, pošto se pokazalo da slobodna bacanja baš u jednom ključnom momentu da su bila realizovana, možda ne bi se ni približila Vojvodina na minus 5, kako to rešiti? I ima se utisak da je ekipa dobro sastavljena, ukomponovana i po visini, i po težini, i po šuterskim sposobnostima, a čini mi se da i nemamo mi neki baš veliki budžet. Kako to funkcioniše i da li će biti problema kada vide da mogu mnogo više ili da im je cena na tržištu možda malo veća? Pa neće moći, potpisali su ugovore, tako da ovo što su uradili, to su uradili. A mi smo tako i planirali, znali smo pre prvenstva, ovde je nešto veoma dobro u Aleksincu. Bio sam ja i na različita mesta i ono što se dogovori ovde sa upravom kluba i sa predsjednikom, to se ispoštuje do zadnjeg. I to je ono što je sigurno najvažnije. Mnogo je važnije da ispoštuješ neki dogovor koliko nego da obećaš kule i gradove, a da to ne ispoštuješ, pa posle svi ti klubovi, da ih ne imenujem, ima ih i sad u Kalsa Ligi, imaju probleme. Ovde je sa te strane završeno, mi smo potpisali sve ugovore sa ovim igračima koji su tu, oni su našli tu do kraja sezone. Jedino ako mi ne raskinemo ugovor ili dođe do nekog nesporazuma, mislim da neće biti. Mi smo pravili taj tim takav da bude tim koji će moći malte ne da se suprotstavi svim ekipama u KLS-a Ligi. A da li će da, kakva je stanje još u KLS-a Ligi, verujte, nećemo sigurno znati za još jedno 3-4 kola, jer svakog četvrtka vidim da se neko pojača sa jedno par igrača, mi ne dovodimo nikog, to je ovo što imamo. Eto, Vojvodina je dovela dvojicu, sledeće nedelje stižu još dva igrača,
Metalac iz Valjeva je doveo dvojicu, stižu im još dva igrača, OKK Beograd je doveo dvojicu, tako da nećemo imati nikakav pravi uvid, svi imaju pravo na četiri igrača da dovedu posle prvog kola. Mi smo zadovoljni našom ekipom, mi imamo tu i iskusni igrače, imamo i mlade kao što je Lazar, kao što je Luka Gašić, Ilkić je mladi igrač, znači tu imamo igrače koji i na poziciji spoljnoj i na poziciji unutrašnjoj jedne i druge. Problem sa slobodnim bacanjima je istiniti, tačan i ne samo ova tri kola, nego imamo taj problem. Radimo na tome stvarno, šutiramo što više. To nisu pioniri da ih ja kažnjavam sa šutem, nego radimo da šutiraju što više, to je najosnovnije. A sve ostalo, ja sam siguran u jedno. Borac iz Čačka je sigurno najjača ekipa u našoj ligi, to je to. Videli smo, igrali smo protiv Novog Pazara u Novom Pazaru, evo i Andrijanić je bio tu kao delegat. Mislim da smo pružili jedan otpor, da nije bilo tih slobodnih bacanja, da bi bila egal utakmica do samog kraja. Znači, a to je ekipa koja igra ABA 2 ligu, tu je još Dinamik, Zlatibor ima izuzetanu ekipu, to su po meni neke četiri ekipe koje svojim kvalitetom su iznad ovih ostalih 10 ekipa. E sad, gde smo mi tu, moći ćemo da pričamo možda za jedno 3-4 kola, kad vidim koga će još da dovedu sve ostale ekipe, jer verujte, svi se pojačavaju. Mi nećemo. Ovo je naša ekipa. Tako sam udarao, odlični momci, dobro rade, pošteni. Evo nam ga predsednik koji tu gleda, izuzetan jedan čovek koji s nama radi od jutra do sutra. Mislim da mi funkcionišemo svi kao tim, da je to mnogo dobra stvar. Igrate na stranu, igrate isto na vrućim terenima kao što ovde u Aleksincu. Kako je Aleksinačka publika? Možda je bučna, da li je korektna? Ne, Aleksinačka publika je izuzetna. Odlično poznaje košarku. Ja mislim da nisu lošu reč rekli ni gostujuće ekipi iz OKK Beograda, ni ovo sad ekipi, sem ovog momka Rusa koji je svojim postukom izritirao malo publiku. Inače, mislim da nisu ni jednu ružnu reč uputili ovim momcima. Mi igramo, pa ja volim da bude vruć teren, ja volim da bude publike, pa bolje je za srpsku košarku da bude svaka hala puna. Ja mislim da je to bolje za sve. Ovako je lepo igrati pred ovakvim ambijentom, svima je to lepo, a sad svi što će da se plaše Aleksinačke hale, ja to volim. Hvala.